Pošto sam nabavio ovaj update set koga do sada nije bilo, rešio sam da krenem iz početka i skupim ceo oficijalni album Lige šampiona za ovu godinu. Dakle, kupio sam album, počeli su se pojavljuju na kioscima novi, dolaze čak i kesce kao poklon. Album košta 250 dinara i ovo je znači za 2022-2023 oficijalni album Lige šampiona od Topsa, a kupio sam i ovaj jedan multipack u kome se nalaze kesice, sličice, tako da ćemo ovo sve otvoriti. To je ovaj update set možda otvorim sljedeći put jer u njemu ima jako puno. Tako da ćemo otvoriti album da vidite kako to izgleda, šta dođe tu i ovaj jedan multipack sa kesica. Počet ćemo odmah od albuma, fino je pakovan, lepo je sve to zapakovano, lepo je okrenuto. Ja sam pokazivao pre ovaj album, tako da nećemo posvećivati mnogo pažnje. Samo ćemo otvoriti ovaj što sam sad kupio i vidjeti je li kako to izgleda, šta se tu nalazi. Album je naravno prazan. Ali, eto, lepo od njih poklonili su jednu kesicu sličice. Sad, dobijam različite informacije od ljudi. Dakle, kada je izašao ovaj album, kesica sličice je bila 119 dinara. Moglo je da se kupi manje više, ne svuda, nego na određenim trafikama. Sada, video sam da su se pojavile nove kesice sličice sa 5 sličica i one negdje koštaju isto 110 dinara, što je greška, treba da koštaju duplo manje, 50 ili 60 dinara. Znači, postoje dve verzije ovih kesica. Moj savjet nije da kupujete, znači, ove kesice, nego ako možete kupite ove paralelna pakovanja i s time da popunjavate album, mnogo će to brže ići. Ako ne možete, onda šta da vam kažem, udrite po kesicama, pa kad stanete i zaglavite, onda ćete morati da nabavljate ova paralelna pakovanja koja se od skoro pojavila, počele su da se pojavljuju na trafikama. Album je iskreno jako lep, dizajn korica čvrst, ok, solidan za ovaj običan meki album, uopšte to nije loše. I tu su naravno svi timovi Lige šampiona, kao i neki specijalni igrač. I da ne pričam sve ponovo isto, sve sam ovo već bio ispričao i vidjeli smo manje više jedno 70% popunjen album koji sam snimio. Sad sam ja odlučio da uzem svoj album i da popunim ceo od početka do kraja i počet ćemo jeli sa ovom prvom kesicom i sa ovim multipackom. Nažalost, nemaju svi timovi, ali eto, nadam se, neće to mnogima smetati. I znači, pre nego što nabavite album, probajte da nabavite ovaj update set jer je on neophodan za sakupljanje ovog albuma. Ovdje se nalaze sličice od 5, 4, 5 do 6, znači ovo morate imati ako hoćete ga završiti. Tako da prvo kupite ovo, kad to nađete, onda možete kupiti ovako album koji ja i da krenete skupljati. Stavit ću ovu kesicu sa strane, sad ćemo odmah otvoriti ovaj multipack. Ovo je kao onaj mega pack iz meča Taxa. Ne vidim da daje nešto specijalno, nešto ekstra, nema neke šanse za neke bolje dobitke. Zbog toga vam ja savjetujem samo da kupujete jeli ove booster packove, jer u njima postoji šansa za zlatna pakovanja. Inače, ovaj papir u kome su pakovali, ovo je stvarno baš zanimljivo otvaranje i nekako baš... Baš je premium sve neki kvalitet, stvarno su podigli ovo momci i devojke i ljudi iz Topsa na viši nivo. I ponovo dolazi ovaj potpuno beo papir, to ostavite, nemojte baciti pise tu duplikate, malo vodimo računa u sredini. I evo vadim, ovdje dođe, sad ćemo prebrojimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pakovanja sličica, isto u svakoj po 10. Note disclaimer, ako želite da skupljate ovaj album, imajte na umu da će to vjerojatno biti oko... Pa ne znam, od 150 do 200 eura će vas koštati da sakupite ceo album ako jeli kupujete kesice sličice. Iako ovako kao ja krećete od nule, jer stvarno ima jako puno sličica i dosta je težak da se skupi. Pored, znači samo update set će vas koštati 1000 dinara, album još 300 i recimo da uzmete 10 ovih paralel pakovanja, to vam je još 11.000 dinara. Znači u samom startu, da uopšte krenete da razmišljate, skupljate ovo, treba vam eto 120 eura. Tako da razmislite dobro, dosta je skup album, ali eto... Vi procenite na kraju da li se isplati ili ne. Otvorit ćemo prvo ova mega pakovanja pa ćemo vidjeti šta smo dobili ovdje s albumom, koja je razlika. Inače, nas ste gledali Ligu šampiona, bilo je baš zanimljivo, nije bilo puno golova, ali dobre su utakmice bile. Šta je ovo, neki papir, iza nije papir, okej, super, pocepio se kesicu. Što se tiče poleđine, jako je lepa, znači oficijalni Champions League logo i piše broj sličice, tako da je jako lako za popunjavanje. U sličici uvek, to jest u ovoj običnoj kesici, uvek, ali uvek dođe 8 standardnih sličica, ovih običnih, i dođe 2 srebrne koje su jako retke, možda dođe i neka zlatna, one su još ređe i te sličice ćemo praviti velike probleme u skupljanju ovog albuma. Krećemo jako, odmah Real i odmah Hazard, onda smo dobili Next Gen sličicu. Abada, dobro, onda smo dobili Paul Pogba, okej, nije loše, nije loše, Juventus. Onda smo dobili iz Marseja igra i Guendouzi, valjda. Onda smo dobili Kristijana Pulišića, Chelsea, čini se se Chelsea baš napatio. Rice, okej, onda smo dobili Tsimikasa, dobro, onda smo dobili
malo Barna iz Leverkusena. I sada specijalne srebrne sliče, znači ovdje imaju ženski futbaleri, Boatin. I koji je ovo? Odma, jaka sličica, Andreas Ulmer, okej, lepa. Okej, zlat srebrni ćemo stavljati ovdje gore, obično dole, idemo na sljedeću kesu. Liga šampiona, oficijalna, od Topsa. Za razliku od FIFA 365, ovaj album će vam biti mnogo teži za skupljanje, ali čini mi se da Tops uvek u svoje albume stavlja taj neki wow moment i neki ultra redak moment gdje će neki od vas dobiti neke ultra redke i specijalne sličice kakve drugi ne mogu, pogotovo im paralelnim pakovanjima gdje se dobiju zlatne sličice. Vidjet ću da ih nabavim što više pa da prvo mi nešto da dobijemo. Ok, Barelu smo dobili, interesantno. Taremi, nije loše. Sané, uff, kakav je Sané godao. Onda imamo Očrenka, nekog iz Šaktjora, N. Neyresi. Ljudi inače kritikuju moje izgovaranje ovih futbalera, ali ljudi moji, znači, trenutno u ovim albumima ima 700-800 futbalera, apsolutno je nemoguće, osim ako ne pratite svaku utakmicu svake lige, baš da znate svakog futbalera. Plus, oni su svi stranci, ne piše na našem jeziku kako se izgovaraju, tako da malo ću da ga mašim. Wijnaldum, okej. Onda imamo De Bruyne, a kakav je De Bruyne god dao Arsenalu. Kakva golčuga bila, ala, koja je gledao Premier Ligu. Fati, Ansu Fati, odlično, bar su iskreno brutalne sličice. I evo, dobili smo Modrića. I dobili smo na kraju srebrnu sličicu, pa je, okej, nije loše. Ove sličice će vam biti izuzetno retke, jako se teško skupljaju. Pogledajte, znači dobio sam samo jednu ovu sličicu, one su najređe. Ove, iako deluju da su srebrne i to, jako se lako menjati za njih, dosta ih ljudi imaju, ali ove obične, neverovatno retke. Idemo dalje, treća kesica. Malo se ja raspričao, ne otvaramo puno, ali ovo će biti jedan od finalnih videa gdje ću pričati o Ligi šampiona, svaki naredni će biti samo otvaranja. Tako da, malo je nejasan bio ovaj album i kako sad to Tops sad tu radi, što je to teško za skupljanje i to, ali evo sad je sve jasno. Liamer, onda imamo Karasa, onda imamo Vobera, onda smo dobili Trepa, Kevin Trep, okej, onda Jude Bellingham, okej, odlično, jako je Borussia dobro se pokazala. Bon Mati, evo je njena obična sličica, Next Gen Skip, okej, Oliver Skip. Onda smo dobili Antonija iz Ajaxa, idemo srebrne. Filippo Inzaghi, okej, Filippo Inzaghi i ovo je paralelna sličica Marseille, Gerson i Gendouzi. Idemo dalje, ovo je četvrta kesica. Da vidimo baš da će u albumu biti bolje ili lošije. Malo su ubili, da kažem, radost otvaranja ovih kesica. Recimo kad otvarite FIFA 365, vi bukvalno možda dobijete 5 zlatih, možda dobijete 2 one My Dream Team kartice ovdje, ne i ovdje Dream Team pravite od ovih običnih kartica, tako da treba će vam duple ove retke. Chungalov, valjda se tako izgovara, Taylor, ok, Sesko, dobro. Kriskiv, onda smo dobili Mendija, ok, nije loše. Ugarte, Next Gen kartica, onda smo dobili Diera, Erik Dier, odlično. Blindo, Blind, njega bi stavio svoj Dream Team, Karim Benzema i na kraju evo je prva zlatna. Evo je prva zlatna, Romelu Lukaku, evo kako izgleda zlatna, mislim da je nikad nisam dobio. Jesam otvarao jednom ove kesice, ali zlatnu nikad nisam dobio. Prelepo izgleda, Romelu Lukaku, odlična sličica i ove su neverovatno retke, boga mi do sad me fino osralo. Čini mi se da se ovim multipekovima i ovim pakovanjima dobiju malo bolje sličice nego u kesicama. U kesicama obično sam dobio uvijek jednu ovu srebrnu koja je retka i jednu neku koja je bez veze. A ovdje u multipekovima vidim da sad dobro ispada. Forestberg, okej, onda smo dobili Uribea. Onda smo dobili Di Mariju, njega ću isto staviti u svoj Dream Team. Sou, okej, imamo Trubina, imamo Hereru, imamo Jotu, Diego Jota, imamo Andrića. I dobili smo trenera, Carlo Ancelotti i koja je sljedeća? Back to back, Evanilson i Otavio, okej, dobili smo Porto. Nije loše, fino. I ostala mi još jedna kesta iz multipeka. Ajde vidimo, da vidimo šta tu ima. Dakle, nema onog iznenađenja kao recimo u FIFA 365 da dobijete sad odjednom 5 zlatih ili tako nešto. Ovdje se odmah zna šta dobijate. Tako da malo su gubili s ovim kesticama, ali zato su ovim paralelno pakovanjima stvarno prevazišli sebe i mislim da su zato izbacili ovo paralelno pakovanje, ubacili ove ultra letke sličice, malo da učine album zanimljivijima, jer stvarno ništa nije pretjerano zanimljivo iz njega. Hermoso, Davijens, mislim u vezi ovih kesica, Nielsen, Kobel, Baloture, Grilish i Kristinsen i da imamo srebrne.
Katoto i ko je ovo? Mo Salah! Mohamed Salah, ne mogu da verujem, nova zlatna sličica, eto, dobili smo dve zlatne, dve ultra retke zlatne sličice Salaha i Lukakua i boga mi, evo, nije loše ljudi moji, dosta sam dobio sličica, ovo uopšte nije mala gomilica i plus ove srebrne ovde, ali ajde vidimo sad ovu kesticu iz albuma, da li će mi stvarno dati nešto retko ili namjerno bace neke krljave sličice u album. Da vidimo, će biti neke dobre ili će biti neke smor. Ok, da vidimo. Evo ga, Dani Olmo. Ok, Dani Olmo, ne znam da smo ga dobili, mi za nismo. Diego Costa, odlično, sve su do sad nove. Grevenbeck, ok. Onda imamo Endiku. Onda smo dobili Pulišića, ponovo Pulišić je duplikat, odmah ću ga staviti sa strane. Onda smo dobili Vitrinu, ok, super. Onda smo dobili Matipa, lepo. Baker. I da vidimo sad Vinicius Junior, ova srebrna odlična je, ali kažem uvijek se dobio po jedna ova iza i ovo je Hadereki, nije loše, bar Leverkusen, tako da, ok, mislim da smo bolje dobili iz multipeka, ali ovdje je bila samo jedna kešica koja realno nije toliko loša, iskreno nije uopšte toliko loša, tako da naš ubod za danas sa Ligom šampiona, iskreno, pa za prvo otvaranje i za početak mog ovog albuma nije loše, nadam se da vas neću zbuniti pošto evo paralelno popunjavam 3 ili 4 albuma, a u ponedjeljak izlazi peti, stiže nam i Premier Liga od Paninija, tako da bit će nevjerovatno zanimljivo i puno lepljenja.